Dobar dan svima, nadam se da ste dobre. Želim vama dobrodošlicu i svojim potpisnicama i pratiocama i gledaocama. Danas ćemo spremiti Karađorđevo šniclo, jako popularno srpsko jelo, i spremat ćemo to iz dva razloga. Prvi razlog je da stranci kad dođu u Srbiju, oni kažu: ako nisam jeo Karađorđevo šnicle, onda kao da nisam bio. Drugi razlog je da primijetila sam da Karađorđeva šnicla ipak ostaje u domenu restorana. A ja vama hoću da pokažem kako Karađorđevu šniclu možemo da pripremimo kod kuće. Pripremu naše Karađorđeva uradit ćemo iz nekoliko koraka. Uzet ćemo komadić mesa i da bismo zaštitili našu kuhinju i samih sebe, mi ćemo da pokrijemo meso sa celofanom i lijepo da razlupamo. Držimo čekić za kraj, lakše tako će biti, i kad lupate meso, malko povucite meso da se ono rastani, baš lijepo da se rastani, i pokušajte da napravite pravu ugaonu formu. Ne mora da bude idealno, ne mora. Prva šnicla je gotova i mora da se odmori, a mi ćemo nju lijepo da posolimo po ukusu i da začinimo sa biberom, isto po ukusu. I ja obično solim i biberim sa jedne strane. I tako ćemo da uradimo sa svim komadićima mesa. Primijetila sam da u restoranima za Karađorđevu šniclu obično koristi komad mesa od 300 grama. Ja mislim da je to ipak previše velika porcija i zato koristim do 200 grama, 170-200 grama u komadu mesa. Probajte i vi. Drugi korak u pripremi Karađorđeve šnicle jeste da je napunimo sa kajmakom i da zarolujemo. Sljedeći korak u pripremi Karađorđeve šnicli jeste da ih ispaniramo. Za poh nama će trebati, kao jedan od sastojaka, nama će trebati jaja. Na ovo umutit ću negdje 3 jaje, na ovu količinu Karađorđeve šnicli ja mislim da je sasvim dovoljno. Prvo ću jaja lijepo da umutim. I kad budem lijepo umutila jaja, dodat ću malkice vode. Zašto dodajem vodu? Da ne bi naše Karađorđeve šnicle puno upijali masnoće u toku pečenja. Evo tako, kod takve konsistencije trebalo bi da bude. U toku pohovanja Karađorđeva šnicla ide prvo u brašno. Lijepo da umočimo u brašno, da pritisnimo malko i ovako krajuške isto da. Poslije nama ide to sve u jaja, lijepo da obrnemo u jaja i poslije ide u prezle. Malko da pritisnemo i još jednom da ponovimo, još jednom u jaje i krajuške da umočimo i poslije u prezle. I malko da pritisnemo da nama Karađorđeva šnicla lijepo drže formu. Eto, tako.
I tako ćemo postupiti sa svim Karađorđevim šniclama. Završni korak u pripremi naše Karađorđeve šnicle jeste da ih ispržemo u dubokom ulju. Moja friteza je već zagrejena na 170 stepeni. Vidjet ćete sami kako oni prvo će da potonu, a kad budu isplivale, onda to znači da su one gotove. I onda ćemo da serviramo i da probamo. Dragi gledalce, evo Karađorđeva šnicla spremljena u kućnim uslovima. Obično u Srbiji Karađorđeva šnicla se služe sa pomfritom, kriškom limuna i tartar sosom. Ja bih na to dodala ipak meso pohovano i prženi krompir da proprati kupus salata ili nešto od povrća. I da napomenem, tartar sos, ovo nisam kupila u supermarketu, napravila sam sama i on je jako interesantan po ukusu i jako lijepo će da dopuni našu Karađorđevu šniclu. Kako ja to spremam na svoj način, taj tartar sos, ja ću pokazati u jednoj od narednih epizoda. Drago mi je što smo se družili u još jednoj epizodi. Nadam se da će vama ovakvi recept biti interesantan i vi ćete pokušati to spremiti kod sebe kuće. Nema tu čega da se plaše. A tartar sos, još jednom, ja ću da pokažem u nekoj od narednih epizoda. Potpisujte se, stavite mi lajkove ako vama se sviđa, podijelite sa svojim prijateljima i najbližima. Meni to puno znači, meni to jako drago. Unapred sam zahvalna za sve to. Vidimo se!